Pozdrav svima ljudi, dobrošao u novo video. Znači ćemo raditi pokušaj da ne zapevaš Balkan Edition, znači Begi Drmix. Šta se ovdje, glupiram tebra, a onda smanjimo to na 72. I ljudi, znači to je to. Srećna nova godina svima, sada je 4.1. I mi smo krenuli ovaj uvod tako bez veze, ali idemo na pokušaj da ne zapevaš Balkan Edition. I će to jedan kreten, moj brat. To sam. To je malo duo, okej. Sam se vraćam. Tu je on. I krećemo. Sada ću me ubiti. Nešto pojačam. Nisam. Ljudi, evo krećemo. E, ja sam nova, još to ovo napravi. Ovo pokušaj da ne zapraš. Ljudi, bit će link to ono što je napravio pokušaj da ne zapraš. Ljudi, prvi, lagano. Ljudi, ovo da mi pate, ne bi zapeo. Kada je ovo mi? To. Ljudi, ja ću biti koji će uspjeti, verujte mi. I ljudi, samo da znate da ja sve ovo pesme slušam i da, to je to. Čuti, brate. Druga pesma. Ne, treća. Treća. Lagano. Ljudi, ovo, ljudi, ovo pesma, ne pojme kako se zove. O, bicikle. Kako se zove ovo pesma? Ne, ovo ima cvijen, cvijen mislim. Znovu! Bukvalno! Bukvalno! On je pevač! Ljudi, neću da otpeva, nema šanse. On nije repeo, on je pevač! Jedi govno, čuti! Te reper Bukvalno sam da znate. Nije! Dobro! Ljudi, kako se ne sediš da ovo staviš majke? Severina, nije ona što zapevati, nije ovo. Pa ti ništa nisi zapevati. Pa neću. Ovo što uradim challenge do kraja. Pa mi je to zanimljivo. Nije. Ko će skriču? Kaj je to? Maka, zve prsko je. Bola, bola, utrosko, ali ne pujem, ne pujem, ne pujem, ne pujem, ne pujem. Inače ljudi, on može da pepo što mi nije u klipu i... Dobro, može se. Da, ja pujem, pujem. Ono. Ono, ono. Šta je ovo? Koju pesmu? I ljudi, challenge uspešan! Jej, bravo sam je. Ali nije uspešan. Ja sam uspio ljudi, ništa nisam zapravo, blago meni, blago vama ljudi. Ljudi, molim vas dajte na ovom klipu 10 lajkova, pošto sam uspio. Naravno, doktorove igre, zna se. Ljudi, lajkajte, ostavite koment. A mi se vidimo već u sljedećem klipu.